Ovo će biti velika pomoć licima lišenim slobode koje se nalaze na izdržavanju kazne. Oni imaju i slobodno vreme koje je potrebno na neki način da ukomponuju, tako da u okviru rada sekcije za kulturno umetničke aktivnosti, jel tako, neku ova će donacija ove harmonike zaista puno učiniti da oni imaju kvalitetnije provedeno radno slobodno vreme. Očekujemo da nabavimo još neki od instrumenta koji će biti od koristi okružnom zatvoru i onima koji vode ovu kulturno-umetničku sekciju. Biće pripremane verovatno i predstave, tako već smo nekima i prisustvovali ranije, a ovo će samo povećati lepezu i mogućnosti rada.